Y svi manji ljudi, sa vama Adi Nazmi. I danas radimo distrek na sve youtubere, ne ja, nego ima jedna pjesma distrek na sve youtubere od LV Studio. I sad ćemo da je poslušamo. Vi ćete samo moje lice. Loš flow, znate, ja to bolje mogu da ispristavljujem. Gledajte sad. Znate, brać, ja sam iz get, redovno sa svima, ja, vaša meta. Onda posle odem u školu, skidam neku ribu, ja, gol. Zatim sam kupio knjige, drugaricu udaram po guzi kada stignem. Onda kažem, ona kaže, šta je to, šta to radiš lep? Ja, a ja joj kažem, ajde ribo, odjebi. Nemam vremena ja za tebe. Možemo samo da imamo bebe. Ste vidjeli to kako se radi? On kaže vlog, a ovdje mu piše blog. Nemoguće. Čuj, ako ti dođeš, napravit ćeš mu tamo. Kakve tamo veze ima sa tobom i sa tim igrom. Čuj, gurana od stuberima, stvarila sam. Pa kakve veze gurana ima sa stuberima? Znači, ja, pa bolje sam ja ono istastavila ovo ono u pjesmu, majke mi. Čekajte. Nisam dobro, ja mislim upratio. Ajde. I snimaj, neka. Evo ovdje ćemo dati. Malo sam da ne. I snimaju svaki dan, čuli ste. Pa šta, ja sam preključaj snimao distrek, reakciju na Džibrosovu imperatoreve distrekove. Šta to? Muđa snima svaki dan. Jao, ljudi, ovo je toliko loše, ej. Čuj, Jana, sam uđao zbog njegove slave. Toliko je loše. I vi ocijenite slobodno. Od 1 do 10 u komentarima, please. Odakle, muđi čupava glava, nemoj ti više snimat, ti kad snimaš, a bolje si kad čutiš, aj boga ti. Ružica Rupić, misli da je pevačica, u stvari može samo biti porno jebačica, na YouTube. A ti će onda, peder. Sam, skoro 3 godine, nikog nisam sjebao sa svoje bliže rodbine. Objasni mi šta ovo znači. Na YouTube-u sam već 3 godine, nikog nisam sjebao već svoje bliže rodbine. U komentare to napišite šta to znači. Stumačite. Nikad nisam ulazio u drame, a sad hoću da se sprdam. Briga me za komentare.
Brigate za komentare. Toliko je loše, ljudi, a. To bi bilo to od pjesme, stvarno glupa pjesma. Eto, znači, preglupa pjesma, ne znam kako da vam kažem. Bo pobrije sam ja ono iz freestyle-u, eto, vratite se opet na početak kako sam ja iz freestyle-u, malo sam zapinio, ali nema veze, eto, samo se na početak vratite, pogledajte kako sam ja iz freestyle-u. I vidimo se neki drugi, opet će biti diss track ovak. Pozdrav.